Dakle, dobar dan, dobrodošli uz još jednu jutarnju kafu. Mi se naravno družimo iz dana u dan, sve ovako nekako od ponedjeljka do petka. E, pa danas je taj petak. Ne znam zašto se ljudi raduju petku. Pa šta je to sad specijalno s tim petkom? A da, ne radi se sutra. I preko sutra. Jel to zbog toga se radujemo svi? Pa, radujemo se, ali u svakom slučaju treba se svakoj sekundi ovog života radovati. Kako reče gospodin Vladimir Cvetković, nekadašnji generalni sekretar Crvene zvezde, u intervju koji je dao za Klub šampiona, kaže: ljudi moji, naučio sam da je svaki sekund dragocen, bez obzira da li napolje pada kiša, da li je minus 20, da li je plus 50. Svaki trenutak u ovom životu je lep i treba ga ceniti i treba ga živjeti punim plućima. A sa doktorom Vanjom Miloševićem, s kojim i danas sa velikim uživanjem se družimo, upravo pričamo tu priču godinama, već može slobodno da se kaže, koliko je taj život važan, koliko je do njega teško doći, koliko se, bez obzira sad da li su darvinisti ili oni drugi u pravu, nekako je nekada se dogodio život ljudi toliko kompleksan, toliko čudan, toliko čudesan, još lepše. Trebalo bi da ga znamo, da to cenimo i da poštujemo i da nikako olako ne prekraćujemo nekom šansu da zaživi. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Ne dolivamo ulje na vatru oko te, sada vidim polemike, čitam sad jutro si u novinama o Darvinu i oko Darvina. Možda još uvijek nećemo znati kako smo začeti i kako smo nastali. Ali ono što sigurno znamo, kad počinjemo da živimo i da taj život stvarno počinje tim rođenjem. I drago mi je što imam priliku da, bez obzira koliko ja i ti lično volim da se viđemo i da se čujemo, da naše povode nekako i moje gostovanje vežemo za neke lepe povode. Jedan od povoda je da smo na sajtu naše klinike prosto jedan afirmativni spot, nadam se da ćemo ga vidjeti od par minuta, koji je onako vodič za sve trudnice, upravo ono što mi i kroz ove emisije nekako provlačimo, a to je da su te naše trudnice dosta pogubljen u toj trudnoći, ali posebno u onim trenucima kada krene sve to. Pa ne zna se ko je pogubljeniji, ona ili on. I spot je, ga ja, verujte mi, još ga nisam nešto i video celog, ali vrlo afirmativan i vrlo je onako praktičan. Insistirali smo da bukvalno bude praktičan. Drugi razlog je da se u našoj klinici obavlja jedna velika škola ultrazvuka. To je taj jedan deo, drugi deo će biti u Kragujevcu, pa eto prilike da ja vidim taj Kragujevac. A treći razlog je možda i najvažniji, da smo sve ono o čemu pričamo i zašto se borimo, a to je taj zakon o veštačkom prekidu trudnoće, uspeli da sa nekim dopunama, sa prepravkama, sa nekim novim podzakonskim aktima pravno formulišemo, stavimo u okvir i on je već ušao u proceduru, već je predat i Srpskoj akademiji nauke i umetnosti, sinodu Srpske pravoslavne crkve, ići na skupštinsko usvajanje. Ja ću možda još čak u toku dana imati jedan veliki i bitan sastanak da se tom demografskom savjetu koji treba se formira, da se i to predoči. Normalno, pre svega da se struka uključi i struka se, verujte mi, vrlo onako promptno potrudila da da svoje sugestije i da konačno izađemo s jednim zakonom koji će biti za sve nas pravni okvir da se te prekidi trudnoće, ne nikakvim zabranama, jer zabranama u životu ne možete ništa da uradite, ponajmanje kada su ovako osetljive teme, ali da pokušamo kroz jedan afirmativni zakon koji će, onako pričat ćemo u emisiji, koji će dozvoljavati da žena ima razgovore i sa ginekolozima i sa psiholozima i sa teolozima, da prosto sagleda sa svih strana i mogućnosti, ali i eventualno komplikacije koje bi nastale kao rezultat tih prekida trudnoće. Tako da prosto čini mi se taj zakon, za razliku od ovog sadašnjeg, ide na savest tih žena. A to je ono što nam je bilo najvažnije. Sada vi, ako ste tu još uvijek, izvolite, halo. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Naša televizija. Naša televizija, televizija naša, kako god hoćete. Molim? Izvolite. Trebala bi razgovor s doktorom. Izvolite, tu je doktor, izvolite. Molim vas, doktor, zovem iz Republike Srpske. Nije u vezi ginekologije, ali imam veliki problem. Ako mi možete pomoći, pošto vas smatram velikim stručnjakom, stalno vas slušam i pratim vašu televiziju.
ali nikako nisam nikad mogla doći do vas. Eto, sad sam slučajno dobila. Da li imate ikakav prilaz hematonima koji su mi došli od injekcije? Radi se o hematonu na levoj nozi koji sam dobila od blokade. Ona mi koči listove i sve, slikala sam i osteoporozu i kukove i koljena i sve te, ali imam problem sa levim kukom koji mi poteže živac. Upala živca poteže mi niz nogu dole. Ovako, ostavite telefon da sada ostavite telefon u režiji, pa ću ja, ne, čući me vjerovatno, odmah posle, mislim, često mi se sad dešava da me baš možda i zbog ovakvog pristupa i oni koji nisu usko vezani za ginekološke probleme javljaju i normalno da smo tu da pomognemo i uvijek ćemo pomoći. Ja ću, s obzirom da se radi, koliko sam shvatio, i problem sa kukom i neurološki, mislim da je neki ispad čim je u pitanju taj bol koji ide, ide kroz levu nogu, onda ću kontaktirati i konsultovati svoje drugare sa Banjice i sa neurologije i daću vam kontakt. Tako da, evo, posle emisije se čujemo. Ja i tako ostajem posle nekoliko minuta ovde kod vas, pa ćemo kontaktirati. Čuli ste, draga gospođo, bez obzira što to nema mnogo veze sa ginekologijom, ostavit ćete vaš kontakt. Ponovo zovite, ostavite vaš kontakt našoj režiji i to će doktor Vanja da dobije i to je to. Evo, imamo još nekog pored telefona, izvolite. Halo, dobar dan. Da, izvolite. Dobar dan. Da li se možda čujemo? Super se čujemo, izvolite. Moje poštovanje. Za vas, gospodine Nešu, jedna samo sugestija, ne bih htjela da budem ni na koji način pogrešno shvaćena. Vaša emisija je jako gledana, ali nažalost je gleda jako mali procenat ljudi. Znači, ljudi koji su besposleni, po znacima navoda, kao što sam ja, ili penzioneri. Da li možete na bilo koji način da promenite vašu satnicu da bi veći broj ljudi mogao da sluša vas? Nisam vas dobro shvatio. Ponovite samo ono, ko sluša, ko gleda, ko ne gleda? Pa, mali procenat gledalaca može da vas prati iz prostog razloga što u prepodnevnim satima ljudi su uglavnom na poslu. Ili su samo penzioneri kod kući, ili neki koji su imali tu sreću da ostanu bez posla. Da, drugi termin, ne znam, to ćemo, evo, vi ste rekli i dobro je što ste predložili tako nešto, pa će ljudi koji se bave time, glavni odgovorni u ovoj televiziji, boga mi, to nije jedna televizija u pitanju, već tri. Znači, ne samo naša televizija, kako ste dobro rekli, nego i BN televizija iz Bijeljine i Novi televizija iz Herceg Novog. Znači, to bi trebalo nekako usaglasiti, pogotovo kad je BN televizija u pitanju, dakle, oni to preuzimaju i preko njih ide globalno se ovaj program gleda u celom svetu. S tim što, ne znam da znate, svaki dan od ponoći do dva je repriza ove iste emisije. Da. Pa, eto, u tom nekom prepriznom terminu svaki dan to može da se pogleda. I mnogi voljela bih da znači, širi auditoriju može da prati vašu emisiju. Ja ću to shvatiti kao kompliment. Ja se iskreno nadam. Recite mi, moram još nešto da vas pitam. Evo, vrlo često, doktor Vanja Milošević je ovde kod nas u studiju, tako reći, od samog početka ovog serijala. Da. Mi stalno bijemo tu bitku. Vi ste žena, ste... I pričamo koliko je važna prevencija, koliko su važni redovni ti pregledi kod žena, da se rano otkriju neki, daleko bilo poremećaj. Jer kada se rano otkriju, to sam čak i ja kao laik naučio, postoje sve šanse da se to na najbolji mogući način sanira, da se izleči i tako dalje. Kako su tu vaše iskustva? Da li možete neki savjet da nam date? Pa ja ne pripadam u toj kategoriji ljudi koji su neozbiljni prema svom zdravlju. Znači, imala sam dve normalne trudnoće, svaka trudnoća je bila, što je babe rekla, možda takvih 20. Znači, kakve sam želje imala u prvom stanju, takve sam želje imala i u drugom stanju, nikakvih problema nisam imala, trudnoće takve bi poželjala svakoj osobi. Jednostavno, žao mi je samo što se nisam usudila da rodim i treće dete iz nekog straha zbog ekonomskih situacija, ništa više, ali Bože moj, mislim, možda se i desi. Jel može? Ma ne znam, možda se i desi. U svakom slučaju, srdačan pozdrav vašem cenjenom gostu.
Vole bi da bude što češće ovde. Vrlo i često. Volala bi da bude što više ovakvih gostiju kao što ih vi imate, jer imam utisak da naše žene, ne bih rekla ne iz neznanja i neobaveštenosti, nego iz nekog, ne znam, nije više kakvog straha i okoline, se ne javljaju na vreme. Ja sam imala jedan vrlo specifičan slučaj da, na primjer, koliko juče sam bila u domu zdravlja, bila sam zakazana, ali sam čekala 2,5 sata. E, to je veliki problem. E sad, kako onda pomoći ženama koje dođu van Beograda, koje imaju uputnicu, koje ima neki svoj rok trajanja, ako ja iz Beograda tako dugo čekam da bi došla na jedan normalan pregled i ako želim da budem jednom godišnje pregledana i da sačuvam svoje zdravlje, šta tek onda reći onim ženicama kojima stvarno treba pripremiti 3-4 dana ranije sve ono što treba da se uradi da bi mogle da dođu do Beograda? Evo, to je doktor Vanja Milošević, da čujemo šta kaže. Pa mi se u principu i zalažemo da taj dolazak i kod lekara bude za ženu što jednostavniji, da to zakazivanje stvarno ima smisao, da žena ima u zakazanom terminu da to bude na neki način nešto što je najmanje u tom trenutku bitno ženi. Mogu da zamislim, kako ste lepo rekli, šta se sve dešava u glavama tih žena koje uz sve svoje probleme i muke koje imaju treba još da čekaju 2,5 sata, gospođo. Mislim da je tu sad samo pitanje neke tehničke, pazite, ovo je sistem koji se uhodava, taj nas i naš informativni sistem na koga svi kukamo, vjerojatno mu treba vremena i da se prosto na neki način i reguliše, ali ono što stalno apelujemo, a to je, dobro ste rekli, ljudi treba da vode računa o svom zdravlju bukvalno onda kada ono nije ugroženo. A mi po prirodi stvari sve u životu improvizujemo, pa tako i kad je zdravlje u pitanju. Uglavnom se njega setimo kad nam je ugroženo ili je ono što ja kažem načeto. Eto, jedna od velikih misija ovih naših je da apelujemo na žene da odlazak kod lekara bude bukvalno kao odlazak kod skoro frizera ili kozmetičarke. Jer često mi se čini da žene mnogo više računa vode o tome nego o zdravlju. Eto, ako nešto malo promenimo u toj prosto zdravstvenoj kulturi, ali nekako čini mi se da stalno u zapećak bacamo to da stvarno, i to ponavljam kao papage, da zdrav čovjek ima milion želja, a da bolestan ima samo jednu. Imam utisak da samo kada nam je to zdravlje ugroženo, mi se njega setimo. Ste tu još uvek? Tu ste, tako? Jesam. Htela sam, ako nije nikakav problem, vidim da medicina napreduje svemirskim koracima, ali ima jedna situacija koja se stalno ponavlja i koja nekako, nikako da se makne sa mrtve tačke. A to su izuzetno bolne, neredovne menstruacije kod devojčica koje sve ranije ulaze u pubertet. I za koje jednostavno je jedini lek brufen od 400 miligrama i ja nisam sigurna koliko je to pametno i da li će to telo jednog dana i da će ta generacija jednog dana postati rezistentna na tu vrstu medikamenta. Savjetuju se i hormoni. Ne znam koliko je to pametno za devojčicu od 18, 19, 20 godina koja ima izuzetno bolne i teške i naprosto paralizirajuće menstruacije, da nije u stanju skoro 2 dana da ode u školu, koliko su to bolovi. Znači, to su, pre neki dan ste pričali kako naše bake o tome nisu pričale. Yes. Naše bake nisu pričale iz nekih raznoraznih razloga. Hajde da pričamo sada otvoreno. Da li je moguće da savremena medicina nije u stanju, ja moram da zatvorim prozor pošto očigledno imam komšije koje stalno prodaju staru kramu oko nas, pa da me malo bolje čujete. Da li je moguće da ne postoji lek protiv bolne menstruacije koji bi toj deci na neki način pomogli i koji bi jednostavno, znači, ne mogu da shvatim da samo
400 miligrama brufena može da pomogne jednoj devojčici sa 18 godina, bi ona funkcionisala normalno, da ne bi imala sinkope i da ne bi imala raznorazne druge tegobe, izostajanje iz škole i ostalo. Hvala vama puno na učešću u ovoj emisiji. Divni ste bili, hvala vam zaista. Ovako vrlo konstruktivno, pametno i sa dobrim sugestijama. Nadam se da će oni koji se brinu o tome razmisliti o vašem predlogu, pardon, a o pregledu i o ovome što ste pitali kao ovo na kraju što se tiče tih bolnih menstruacija. Eto, tu je tu upravo doktor. Hvala vam puno. Drago mi je što je ovako javljanje povod da kažem nešto što smo mi, evo, godinu dana onako redovno naglašavamo, to je da su se kao baš povod ovakvih problema kod mladih osoba pojavila se potreba da se normalno ustanove te adolescentne, mi kažemo ambulante za adolescentnu ginekologiju, znači za sve one žene koje, mlade devojke koje tek počinju da dobiju menstruaciju, koje se sa svim ginekološkim problemima susreću po prvi put, skoro da u svakom domu zdravlja sada se postoje te ambulante bukvalno za takve pacijente i ja pozivam ovom prilikom da sve mlade osobe rešenje takvih svojih problema ne nalaze baš u ovom što priča, jer mi smo ginekolozi jako protiv lečenja na svoju ruku, a to je brufen i sve ostalo što je gledateljka rekla. Znači da se javljaju svojim lekarima koji će znati apsolutno da odgovore na svaki te izazov, jer imali smo... Doktore, zbog čega se to tako javlja? Pa znate šta, menstruacija sama po sebi vuče taj hormonski jedan blagi poremećaj i često, posebno kod mladih žena, kod kojih tek, kažem, počinje hormonski status nekako da se ustaljuje, ide uz taj dismenorejičan bol, ali najmanje što tada treba pacijentki je da pribegavaju lečenju na svoju ruku. Znači, postoje neki drugi lekovi koji nisu brufen i analgetici, jer mi smo skloni tome da prilikom svakog i najmanjeg bola, ono što me često izluđuje, to je da uzimamo te analgetike na svoju ruku. Oni, osim što se teško podnose, kao što je taj recimo brufen, imaju alergijskih reakcija, ali ne, nikako da izvučete brufen iz neke fioke ili ono što je najgore što mi se dešava, često u društvu pa kaže, jel imaš neki brufen, kao otprilike, a to priznaćete da je skoro redovna pojava. Otprilike kao žvaki ili kao tablete za... Kao žvaki. Doktore, neko se javlja, izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle vi? Ja se izvinjavam. Htela sam da pitam samo, je li to doktor iz Narodnog fronta? Jeste. Ja sam bila kod njega, jedini doktor koji je stvarno doktor. Ja sam, kad me pitao šta je, ja sam samo rekla da sam na kontrolu, on je rekao bravo. On je meni lepo dao i ultrazvuk materice i Papa Nikolau, našao mi je, imala sam tada petu grupu, jedini doktor, inače dotle, druga grupa, sve u redu, čak mi doktorka pikula i ne pregleda rezultate, tako da... mnogo ga pozdravljam, a doktorka Pikula mi je rekla da ne dođem za 2 godine. Ja nisam bila kod nje 2 godine, ja nisam bila kod ginekologa 2 godine, jeste da nisam mlada, imam 80 godina, ali za sad mi je sve u redu, ali pozdravljam mnogo jedinog doktora koji mi je uradio ono što niko nije. Bravo. Malo mi je sad i neprijatno, daleko od toga, mnogo boljih i ima lekara i... Ne. Jedinu sam tada uradila ultrazvuk materice kad mi je on dao uput kod doktorke. E, to je to. Pa, ono što često ističemo i ovde je da žene kad uđu, ja kažem, u neke lepe godine, prosto... im se čini da su sa time i završile, da njihovi odlasci kod lekara, posebno ginekologa, su nepotrebni. Ne, naprotiv, čak insistiramo da kod žena u menopauzi, kod žena preko 50 godina, postoji ta kultura o kojoj mi pričamo, a to je da makar jednom godišnje, kažem makar jednom,
ja u šali uvek volim da kažem ne manje od 6, ne više od godinu dana, da u tom nekom intervalu od 6 mjeseci do godinu dana nađu vremena da odu, jer upravo veliki broj promjena se nažalost dešava i kod takvih žena. I svedoci smo da kada bolest, i to često ističemo, kada bolest, da bolest uopšte ne bira ni godine, ni vreme, i često nas pogodi onda kada se najmanje nadamo. Drago mi je što se ona javila upravo zbog toga što ovo sve ima smisla. Ja se setim, sad sam se setio, ona je došla zato što se vjerojatno povela ovako jednom emisijom, i ako ono što mi kažemo, jedna žena dođe, pošto je ovdje sve vrlo, vrlo spontano, nešto mene sinoć zove, ja dođem danas, ništa je namještao, sve se plašim, pomislit će neko da smo naručili ovakav poziv, šalim se. Jesmo, doktore, na neki način. Mi smo ovdje godinama pričali, ovo je gospođa, svaka čast, 80 godina odlazi na ginekološki pregled, svaka vama čast. Evo sad, samo paradigma ovoga, koliko treba da se promeni svest kod naših žena. Skoro sam sedao s jednim prijateljem, stomatologom, koji je došao sav uskićen na neku našu večeru i rekao, zamislite, imao sam pacijentkinju koja je u 91. godini došla da popravi zub. Mi smo svi bili zatečeni, jedini je problem što ta žena nije iz naše zemlje, nego je francuskinja koja se ovdje slučajno našla. E, to govori na neki način o tome da neke žene vani i sa 91. godinom imaju potrebu da poprave zub. E sad zamislite, kod nas se to izgleda malo ređe ili nikako skoro ne dešava. E, ako to promenu, bit će odlično. Pa promenjamo, doktore, očigledno da menjamo. Gospodja je rekla. Meni je stvarno drago, i to je odgovor čak i za ono. I ja nisam bio svedok koliko se možda ove prepodnevne emisije gledaju. Međutim, i što se repriznog ovog termina tiče, a drugo, verujte mi, skoro da sada nijedna pacijentkinja nije bila na izvestan način upućena da mi o ovim stvarima pričamo ovdje, tako da puno njih i dođe zato što je na neki način povučena ovom pričom i na neki način možda tangirana, jer mi i hoćemo da naša ciljna grupa ne budu samo žene koje imaju problem, nego one koje sad možda gledaju ovu televiziju, piju kafu i sete se da nisu 2 godine bili na pregled, eto im razloga da prvi dom zdravlja, tamo su vrhunski doktori koji znaju da odrade sve ono što radimo i mi na klinici. Sada vi izvolite, halo. Halo. Izvolite. Dobar dan, htjela sam da pozdravim doktor Vanju Miloševića. Hvala. Halo. Hvala. Slušamo vas. Dobar dan, htjela sam da pozdravim doktora Vanju Miloševića. Njega poznajem preko 30 godina. Je li tako? Da. Slušamo vas. Da, da. I da mu poželim sve najlepše. Hvala vam, baš mi je drago da ovaj... Eto, Marija na telefonu, veliki pozdrav za vas. Kad se vratim sa ove emisije, idem na kliniku, čak danas i dežuram, što je još jedno iznenađenje za mene, jer imamo tu školu ultrazvuka veliku i sutra imam obavezu u Kragujevcu, ali ono što mi je bitno da puno pacijenata, osim Republike Srpske, ima iz, ja kažem to, regiona, da se ne bi neko naljutio kad kažemo iz bivše Juge, ali drago mi je što čak i jedna pacijentkinja iz Maribora dolazi jednom u 3 mjeseca i iskoristi svaki bukvalno dolazak ovdje u Beograd da dođe na pregled, baš zbog toga što kaže u šali, kaže ja u Jugano idem turistički u Beograd, idem kod doktora. Idemo sada da uključimo vas, pa ćemo onaj najvišu reportažu valjda stići da udenemo u ovu priču. Najavili smo je, ali naravno da imate prednosti. Drago nam je da zovete, jeste konačno doktor je došao ovdje zbog vas, isključivo zbog vas u stvari. Halo, izvolite. Halo. Halo. Izvolite, odakle zovete? Je li to Neša? Jeste, dobar dan. Dobar dan, gledam vas, zovem iz Republike Srpske, tačno iz Prijedora. Iz Prijedora, veliki pozdrav odavde iz ovog studija, iz naše televizije. E, hvala vam, nešto vas slabo čujem. Neka, važno da mi vas bolje čujemo, izvolite. E, dobro. Često vas gledam, svako jutro, skoro sama sam kući, penzionerka, pa vas se gledam uvijek, tako pratim. Pa, htjela sam sa doktorom da porazgovaram, ali u stvari on je ginekolog, ali nema veze, on je ipak doktor. Kažite. Ste me nasmijeli. Izvolite.
imala sam skoro operaciju kuka, desna kuka prije 3 mjeseca. Pa imam problema sa kostima i volam da mi kaže šta da koristim, kakve tablete, nešto. Imam propale kosti, kako. Imala sam rani klimaks, da li je to... Jeste, vi mi dajete onako divan šlagvor za ono što ću sada kažem. Samo mi kažete koliko imate godina. Nije kulturno da pitamo. Ja sam 50. godište. Koje? 56. Dobro, ovo, to su baš lepe godine, ali ono što je vrlo bitno i što mi zaboravljamo da kažemo i divno što ste se javili, ulaskom u menopauzu dešava se nešto što, evo ja ću pokušati što jednostavnije da vam objasnim, da nivo tog hormona koji inače je vrlo bitan osim za taj reproduktni period tog estrogena, nedostatak njegov ili njegovo bitno umanjenje na izvesan način dolazi do oslabljene te koštane sposobnosti da kvalitet kože, a posebno kostiju, bude umanjena, i to je jedan od najčešćih razloga što žene ulaskom u menopauzu, to ćete sada onako kroz svoju praksu da zaključite iz vašeg okruženja, puno žena prilikom i najbanalnijeg pada dožive prelom ili kuka ili butne kosti, čak ponekad i cele karnice. I sada neko će se pitati kako to da jedan najbanalniji pad koji može da bude čak i u dnevnom boravku na tepihu može da dovede do tako velikih posledica kao što su prelomi, kažem, karlice, butne kosti. To je upravo zbog toga što oslabljen taj koštani segment i učini svoje da kosti budu bukvalno krte, i ono što one mogu da urade je ulaskom u menopauzu, a vi ste naglasili da ste ušli vrlo rano u menopauzu, iskontrolišu taj nivo estrogena. Postoji posebna jedna velika grana i da se nadoknadi estrogen. I mi ginekolozi smo vrlo obazrivi kada su u pitanju nadoknada hormona, ali ponekad kada imamo ovakve slučaje, prosto se nameće pitanje, bolje substitucijna terapija, nadoknaditi taj hormon, pa da nam kosti budu što duže u funkciji, da budu onakve kako inače treba da budu, da nam se upravo ne bi dešavalo ovo da žena prilikom najjednostavnijeg i najbanalnijeg pada doživi takvu veliku traumu kao što je prelom kosti. A puno žena, verujte mi, se sa takvim problemom javlja, a uzrok je, kažem, nedostatak tog estrogena, najčešće. Ste čuli? E, vi sad slušate to po dva puta. Hvala vama što ste se javili. Idemo dalje, bit će to... Kako neke stvari koje na izgled nemaju veze sa ginekologijom, u stvari imaju, jer ono što ja često potenciram, najveći broj žena koje na banjici leže, recimo tamo slučajno znam, jer je i moj prijatelj direktora i znam puno lekara, upravo se vode time da su to žene koje su ušle u menopauzu ili su u tom periodu menopauze izbegli da rade te hormonske statuse, nisu radili tu substitucijnu terapiju, i to je verovatno jedan od najčešćih uzroka da jedan banalan pad bude, jer procentualno, sad ću vam nešto reći, 70%, 65% do 70% veće je broj preloma kod žena nego kod muškaraca. I onda je to otprilike i nama jasno pokazuje gde je uzrok. Ponekad u medicini treba lečiti uzrok, a ne povod. Izgleda da je vi ginekolozi, ste doktori. Da, to je ono, mislim, doktora bi mogao da pogleda. Pa šalim se, nije tako mislila gospođa, ali šaljivo je bilo, da. Pa nije, ona kaže, ali super ispalo da u stvari ima direktne veze. Apsolutno, baš direktne veze. I to je ono apel o čemu mi stalno ovdje i pričamo, da žene i ulaskom u menopauzu imaju potrebu za odlaskom. E, sad ćemo da napravimo malu pauzu sa uključenjima, nećete se ljutiti, da bismo pustili ono što je strašno važno, to je taj novi film iz GAK Narodnog fronta. Vidjet ćete kako izgleda ta šetnja kroz porodilište. Broj 0. Svaka pacijentkinja treba da zna da je vreme dolaska na kliniku zapravo početak porođajnih kontrakcija koje su učestvale na 3 do 5 minuta i velikog intenziteta do 1 minuta. To je jedan od znakova, a drugi je da je došlo do pucanja vodenjaka. Svakako i da se desi jedno i drugo, ono što je najbitnije je da se uputite ka porodilištu GAK Narodni front, a pacijentkinje koje su prethodno imale psihofizičku pripremu otprilike znaju šta ih očekuje, tako da one smireno, slobodno mogu doći kod nas na kliniku.
Ono što je bitno znati, da klinika radi 365 dana u godini, tako da ukoliko pacijentkinje dođu u radno vreme, javit će se savjetovalištu za trudnice, gde će biti evaluirane i poslate na neka naša odelenja ili u porodilište, a to isto će se desiti i za vreme dežurstva, kada će pacijentkinje doći u ambulantu broj 8, biti pregledane od strane dežurnog lekara, koji će na osnovu samog pregleda odlučiti da li pacijentkinje ide direktno u porodilište ili na neke od naših odelenja. Za prijem u porodilište bit će vam potrebna manja torba sa vitljivih krajeva, koja neće zauzimati mnogo mesta u sobi. Ovakvu torbu će osoblje Narodnog fronta odobriti. U suprotnom, bit ćete zamoljeni da prepakujete stvari. U torbi bi trebalo da se nalaze pribor za ličnu higijenu, peškir, spavačica, papuče koje mogu da se kvase, 2 do 3 pakovanja mrežastih uložaka i mrežaste gaćice. Ovo je zapravo sve što vam je potrebno pre porođaja. Stvari koje će vam biti potrebne kada beba bude došla na svet, zapakujte u drugu torbu i tako pripremljenu ostavite je kod kuće na vidnom mestu, da bi vam je neko doneo tek nakon porođaja. Stvari koje će vam biti potrebne za nešto kasnije nakon porođaja može vam doneti suprug i to najpraktičnije u vrećici ili manjoj torbi, kako bi najmanje prostora zauzimalo u vašoj sobi. Da biste se lakše organizovali i pripremili, predlažemo da za odlazak u porodilište blagovremeno pripremite i uredno spakujete sledeću dokumentaciju. Ličnu kartu, zdravstvenu knjižicu, uput za porodilište, potvrdu krvne grupe i RH faktor. Nakon što ste predali dokumentaciju, medicinska sestra će obaviti niz rutinskih pregleda u prijemnoj sobi, kako bi se utvrdilo opšte stanje mame i bebe. Obavit će se merenje telesne težine, merenje krvnog pritiska, očitaće se CTG vrednosti koje prate bebine otkucaje srca i sl. Podaci se uredno beleže u karton kao parametri kojima će se doktori voditi na samom porođaju. Drage trudnice, mi se nalazimo ovde sad ispred porodilišta. Kao što znate, porođaj se može završavati fiziološki bilo vaginalnim putem, bilo primjenom carskog reza. Trudili smo se da učinimo da vam ovo bude jedna, da kažemo, prijatno iskustvo i da na neki način budete sigurni u svoj porođaj. I ono što je dalje situacija, to je da praktično mnoge trudnice se pitaju da li se porođaj završava operativnim putem, da li vaginalnim putem, uvek je bolje da to bude prirodni put, a da se carski rez ostavi samo za neke hitne indikacije. I to je ono kako jeste danas u savremenoj akušerskoj praksi. Carski rez se radi onda kada je porođaj komplikovan, kada recimo postoji mogućnost ugroženosti fetusa, majke, i naravno u našem porodilištu možete budete potpuno bezbedni i sigurni kada govorimo o porođaju. Pacijent se radi u epiduralnoj anesteziji na našoj klinici iz dva razloga. Prvi i osnovni razlog je zato što pacijentu definitivno treba epiduralna analgezija da je porođaj ne boli, a drugi i vrlo značajan razlog je taj što dovodi do ubrzavanja faze dilatacije i skraćuje vreme trajanja porođaja. Kako se radi epiduralna anestezija? Tako što se putem epiduralnog katetera anestetik ubacuje epiduralni prostor koji se nalazi duž kičmenog stuba, na način na koji anestezijolog plasira epiduralni kateter u prostor i u određenim koncentracijama lekova se daje anestetik sve vreme tokom trajanja porođaja, maltene od početka, od faze dilatacije grlića od nekih 2 do 3 popreča prsta, odnosno 3 do 5 cm, uz jake kontrakcije i uz prokrenut vodenjak, do kompletne dilatacije kada se praktično omogući pacijentu da ima napone, da pomogne bebi da se uradi faza ekspulzije i da se na kraju krajeva dode anestetik da bi pacijent mogao da bude obezbeđen za sve revizije koje se rade posle intervencije. Znači, to je neko stanje koje traje nekoliko sati i gde anestezijolog kompletno vodi računa o davanju anestetika tokom samog porođaja. Nakon što je ginekološkim pregledom utvrđeno da je porođaj počeo, trudnica se upućuje u savremeno opremljenu porođajnu salu.
Atmosfera u porodilištu je uvek živa, a ekipa lekara, babica i instrumentara u porođajnom bloku spremna je u svakom trenutku da vam pomogne da vaša beba ugleda svetlost dana. Pol, vreme rođenja, težina, obim glave, dužina deteta i njegova ocena na rođenju biće upisane u vašu medicinsku dokumentaciju. Istovetnu tračicu sa vašim imenom, polom i brojem bebe nosit ćete i vi i vaša beba tokom boravka u porodilištu. Bebu će lekari pregledati prvi put već po rođenju. Cilj tog pregleda je da se utvrdi vitalnost bebe koja se ocenjuje APGAR skorom. Prvi kompletan klinički i neurološki pregled će obaviti neonatolog nekoliko sati kasnije. Ovaj pregled je sveobuhvatan i beleži se u dokumentaciju novorođenčeta. Do otpusta iz porodilišta, pedijatar će svakodnevno pregledati vašu bebu i razgovarati sa vama. Iskoristite priliku i pitajte ga sve što vas interesuje vezano za bebino zdravlje. Pedijatrijske sestre su sa vama 24 sata i možete ih pitati sve u vezi sa negom bebe i dojenjem. U Narodnom frontu zastupljen je Baby Friendly program, pa se vi i vaša beba možete odmah dobro upoznati i uhodati. Baby Friendly program je odlična priprema za samostalnu brigu o novorođenčetu kod kuće i preporučujemo svim budućim majkama da biraju porodilišta koje u svom opisu imaju upravo ovakav program. Kada dođe vreme za odlazak mame i bebe kući, bit će im potrebno sledeće. Civilna garderoba za mamu, jedna švedska pelena, dva bodija ili benkice, zeka ili neki kompletić u skladu sa vremenskim prilikama, kapica i čarapice, a ukoliko je hladno, poneti će bence. Takođe, ponesite korpu za iznošenje bebe iz porodilišta. Sada ste svi na okupu, spremni za odlazak kući. Spremni za novo poglavlje života upotpunjenog dragocenim bićem, vašom bebom. Uživajte, rastite i dođite nam opet. Srećno! Meni je drago što si premijeru ovog filmu upravo smo imali ovde u ovoj emisiji. Biće sada na svim televizijama zato što je ovo neko priručnik, kao što bi ponudile neku svesku pa da listi. Mislim da će ovaj film da pomogne mnogim trudnicama, a i njihovim partnerima da ta neizvesnost koja ih na neki način svo vreme prati u toj trudnoći bude što manje i da evo, praktičnim stvarima možemo da im pomognemo da znaju šta treba poneti u porodilište, šta kad se izlazi iz porodilišta, a i prosto da jedan deo te atmosfere dočaramo, jer ono, setit ćeš se, puno puta smo to ispomenuli, one nekako sa velikim strahom dolaze u porodilište, a verujte mi, sa velikim osmehom kad izađe. I onda nam je strašno krivo što ovakvim filmima nisu možda ranije, ali dobro, nikada nije kasno. Nikada nije kasno i vama je hvala što ste sačekali da svi zajedno pogledamo ovaj dragocen film. Izvolite, odakle zovete? Zovem iz Trnjavora, želim vam dobar dan i pozdrav vama i doktoru. Hvala vam. Hvala vam. Također. Htjela bih samo da pitam doktora nešto. Ja imam 55 godina. Već sam davno ušla u menopauzu, pa me zanima, ja imam jake vrućine, valunge. Pa me zanima doktorovo mišljenje, ginekologu idem redovno i propisujem i injekcije, gonodion depona, 2 mjeseca, 3, pa ja nekad izdržim 4-5, ali to je nešto što se podnosti ne može, kolike su vrućine. Kad primim injekciju, što kažu, donekle ublaži i to kratko traje, ali ajde, sve izbjegavam da ih ne primam često. Često i mokrim. Vrućina me opominje da trebam ići mokriti i tako svašta nešto se skupilo. Pa bi zamolila doktora, ako se odlučim, pošto imam sad i muž mi u bolnici, to da li mogu da ga potražim u Narodnom frontu, nije bitno nikako ni šta, ni knjižica, ni ovo, ni ono, čisto da dođem da, eto, kako da ne, čujem drugo mišljenje. Kako da ne, pa da vam kažem nešto, ovo što se vama dešava, uglavnom se
dešava ženama ulaskom u tu menopauzu ili klimakterijom, kako već hoćete. I to, osim tih simptoma koje vi navodite kao napadi vrućeg i toplog vazduha, nestanice, lupanje srce, promjena raspoloženja, gubitak apetita, nije samo ono što vas treba da brine ili da optereti sve žene, nego je to uvod u nešto što može da bude čak i ozbiljnije. Jer smo naime ustanovili da je veliki broj ovo o čemu smo pričali, preloma, karlice, butne kosti, česti infarkti kod žena, aneurizme, su kao rezultat baš ovog stanja koji su na neki način kao indikatori da žena treba da povede računa. Znači, osim tog hormonskog statusa, jedan detaljan kardiološki pregled, EKG, često te žene imaju potrebu i za konsultacijom i neuropsihijatra, neurologa, ali kažem, ulazak u menopauzu ne treba olako shvatiti i žene prosto po prirodi stvari misle da je to tako prolazno. One, nažalost, mogu da budu simptomi za nešto mnogo teže. Pa vas zato i kažem, pozivam, možete slobodno da dođete kod mene, možete i kod bilo kog lekara i u Nanog fronte i bilo gde. Samo je važno da se javite lekaru i da ne mislite da je to tako bezazleno i da će to da prođe samo sebe. To, kažem, može nekad bude uvod u nešto mnogo zbiljnije. Javite se i bilo bi lepo kada dođete u Narodni front. Evo, ja vas to savjetujem da se javite i da kažete ja sam gledateljka iz Prnjavora koja... Verujte mi da one često to i kažu i drago mi je da... Kod doktora Vanje Miloševića i nikoga niste odbili. Apsolutno, zato što važno je pomoći i to je stvarno i privilegij i zadovoljstvo. I ako bilo kako uspemo da to uradimo, nama je posebno bitno da te žene imaju poverenje i da rešimo, kažem, te gobe koje na izgled mogu da izgledaju bezgledno, ali često budu u uvodu nešto mnogo zbiljnije. Doktore, ako neko od naših gledateljki poželi da čak iz Prnjavora dođe kod vas u ustanovu na jedan pregled, to je zaista treba shvatiti kao ozbiljan kompliment. Pa drago mi, ja mislim da smo na neki način, možda i da ne bude neskromno, prepoznati kao jedan regionalni centar. I verujte mi, sve više pacijenata je iz Makedonije, iz Slovenije, iz Hrvatske, da ne priča Republika Srpska i Crna Gora, to mi se čini kao da je deo našeg prostora. Tako da, eto, vrata Narodnog fronta su uvijek otvorena. Vrata Narodnog fronta, ja sam posebno srećan i ponosan na tu ustanovu zato što se zove Narodni front, zato što nisu promenili ime. Mada se nalaze u ulici Kraljice Frontalije, Šalnice Natalije, bivši Narodni front, ali ustanova zadržala ime Narodni front i svaka vama čast i na tome. A sada, naravno, vi izvolite. Halo? Da li se čujemo? Ja vas čujem, čujete li vi mene? Da, mi vas čujemo, dakle, vi zovete. Ja zovem iz Beograda. Izvolite. Samo jedno pitanje za doktora, sa dužnim poštovanjem. Samo me interesuje zašto se o toj prelaznoj fazi kod žena jako, jako malo govori na televiziji i uopšte u sredstvima informisanja. Znate, to je veliki problem za veliku populaciju žena. Jako malo informacija dobijamo uopšte o stanju, o tome gde možemo da se obratimo, kako da postupamo, da li da se uplašimo ili ne uplašimo. Znate, neki tako, i ja sam imala lupanje srca i preznojavanje i svašta nešto. I puno sam posećivala lekare i svi su govorili to je menopauza, to je menopauza i nikakve pomoći. A kako ste vi izašli, kako ste se izborili za nešto bolje? Da vam kažem, nisam se, ja imam 60 godina i već to traje nekih 7-8 godina. Pa znate kako, počnem nešto da radim kad mi je vrtoglavica, kad dobijem lupanje srca, nešto radim, zanimam se, čitam. Gledam neki dobar film i tako mi se eto. A na taj način? Aha. Da. Jel treba nešto, doktor, još da pitate? Ne, ništa. Samo eto, kažem vam, čini mi se da jako malo se priča o tome, a velika populacija žena pati o tome. E, vidite, mi ovde puno pričamo o tome, pa nam čak neko čak i zamera. Kaže, e, opet vi o... Znate, mislim da svaki sekund ovog vremena je dragocen i trebalo bi ga što u pravu ste, što češće, ali ne samo na ovim televizijama koje ovo prenose, na našoj televiziji, nego da to bude praktično deo programske šeme svih televizijskih i drugih
medija koje mogu. Vama svaka čast, stvarno dodirujete svaku temu. Pa verujte mi, skoro da ne prođe ne jedna emisija da se ne dotaknem upravo ovog gorućeg problema, to je šta sa ženama u menopauzi i komplikacijama koje mogu iz toga da proisteknu. Ono što je važno, a to je da osim ovoga o čemu ste vi pričali, da ovo je problem koji se ne tiče samo žene i ginekologa. Često, i verujte mi, vrlo otvoreno pričamo o tome, ponekad je potrebno i pomoć i psihologa i pomoć endokrinologa, to su uglavnom jedan onako složeni pristup, nekad kardiologa, ali ono što je najvažnije je da žene, ja to često potenciram, ne shvate da su to simptomi preko kojih olako treba da pređu, jer su to, kažem, uvodi ponekad u nešto mnogo ozbiljnije. Jeste tu? Niste više tu, ali u svakom slučaju smo shvatili i dobro je ta sugestija, samo što nismo mi u ovoj situaciji da možemo da krojimo. Da, ono koliko je do nas, koliko je do nas. Evo, kao što smo puno nekih akcija pokrenuli i sad da samo vratim i na taj zakon koji mi je vrlo bitan o veštačkom prekidu trudnoće. Pričamo već 3 godine i eto, sad se nekako i stvorila atmosfera i u društvu da treba nešto po tom pitanju i konkretno uradili. Izašli smo sa direktnim predlozima. Mislim da je to ono što je u ovom trenutku stvarno goruće, a to je da mnogo mladih žena se odlučuje na taj veštački prekid trudnoće i ono što ja kažem da postaje da kao vid kontracepcija, što uopšte nije i naivno i bezazleno i sa svim mogućim komplikacijama. I drago mi je što sam osjetio da i kod ljudi koji kreiraju našu i politiku, a i zdravstvenu politiku, postoji ogromna volja da se konačno reše ti neki problemi, da se napravi pravni okvir, da možemo da se ono nekako i mi kao lekari prema tom problemu, a verujte mi, ne postoji ni jedan ginekolog koji rado uradi taj prekid trudnoće, da možemo i mi da imamo tu neku pravnu zaleđeni pravni okvir. Eto, drago mi je što je taj zakon već u prednacrt je već gotov, verovatno će vrlo brzo ući u proceduru Skupštini, možda negde već na jesen. Kao što smo doneli zakon sad o biomedicinsko potpomognutoj oplodnji. To je, verujte mi, još jedan od velikih gorućih problema. Skoro ne možemo da se dotaknemo nečega što nije goruće. To je kod žena koje upravo leče tu svoju neplodnost. Donesen je jedan okvirni zakon koji će njima pre svega olakšati to stanje, a to je kako i kada mogu da zamrznu jajnu ćeliju, da li mogu da računaju na donaciju sperme kada nemaju partnera. Znate, to su, neko bi rekao, mali problemi, ali verujte mi, za one pacijentkinje i one pacijente koji se sa njima susreću, to su gorući i životni problemi. I drago mi je što je i taj zakon na neki način deo priče koju mi vodimo već 3 godine, da se sve te stvari nekako pravni u okvire, prosto da se radi u skladu sa zakonom, jer to su bukvalno zakoni koji na neki način možda i određuju našu životnu priču i nas kao nacije i kao naroda koji žive na ovim prostorima. Jer verujte mi, kada kažem da preko 150-200 hiljada bude prekida trudnoće, neko će to da samo slegne ramenima, ali to je ogroman broj. Kao što imamo još broj možda preko 300 hiljada mladih parova koji se susreću sa tim problemom lečenja neplodnosti. To su velike brojke, to su veliki problemi i drago mi je što ovakvim pričama na neki način iniciramo one koje treba da iniciramo. Ja mislim da smo to već učinili. Jesmo. Ja to sad već mogu. U nekoliko. To sad već mogu slobodno i da kažem. I ja isto, Boga mi. I ponosi smo. I ponosi, drago nam je, tako je. Što smo možda od nečega što je bilo uz jutarnju kafu došli do toga da stvarno pričamo o nekim životnim temama. Jeste na jedan relaksiran način ovako, ali dotakli smo mnoge teme i ja sam na to pomislio. Vrlo su ozbiljne teme. Dakle, izvolite sada vi. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za Nešu i doktora Vanju. Hvala. Mislim da je situacija vrlo kompleksna inače u državi Srbiji, s obzirom da ti mladi ljudi da dobiju dan
znate šta, kaže, ne znam da će me pustiti na sahranu, ne znam, ide se na, sa temperaturom 38.5 na posao, pa kad vam pozvu i sloši se negdje oko 1, onda vas tako nekako puste i kući. Prijava nema. Znači, ja imam situaciju gdje su mi sin i snaja zajedno 6.5 godina. Ona je imala cistične jajnike. Dobila je hormonsku terapiju, 2 godine je pila to. Znači, to je sad prekinuto i ona nije dobila prirodni put u menstruaciju. Sad je to izazvano sa nekakvim lekovima. Zatim, sad se dešavaju krvarenja na 3 puta na mjesečnom nivou. Znači, to je dijete 23 godine koje treba sutra da postane majka. A ide se kod nekakvih lekara koji rade u 7 uveče, jer to su termini koji oni mogu sebi da dozvole. Ja sam vrlo zabrinuta s obzirom da tu nema ovulacije, nema plodnih dana. Znači, bukvalno ne znam gdje bi se to moglo obratiti da bi se to riješilo, jer ja naravno želim da moj sin ima i potomstvo i da se dijete ne pati. Drago mi je što ste se javili, prepoznao sam gorući problem i kod vas, u stvari kod vašeg sina i vaše snajke, ali ono što je bitno da i mi se zalažemo da se ti kapaciteti ljudski, a i tehnički tih velikih zdravstvenih ustanova kao što su klinike i održavaju popodne, jer upravo zbog toga susrećemo se mi ne tako retko sa ženama, pacijentkama koje zbog obima posla i zbog prirodne stvari ne mogu da se pre podne javljaju. Evo, ja i ovom prilikom kažem, potenciram da se ti kapaciteti popodnevni i večernji koriste. Mi smo imali tu praksu da smo dugo imali taj dopunski rad i verujte mi, to je nešto što će se sigurno prepoznati u ovom novom zakonu, a to baš za te pacijentkinje koje pre podne rade i zbog prirode posla, kažem, da mogu i popodne i uveče da se javljaju lekarima u zdravstvenim ustanovama. Ne bi bili dosljedni da sada za kraj sam ne pustimo spot koji se zove Budi odgovorna i u svrhu svega onog što smo pričali, što ćemo tek da pričamo, dakle, molim režiju da nam to pusti, broj 2, doktore, vama zaista hvala srca, izdržite još jedno dežurstvo teško, a vama koji ste se javili i koji ste poželjeli da vidite doktora Vanju u Narodnom frontu, slobodno, GAK Narodni front, dakle, zaista ustanova za respekt. Prijetno, vidimo se odmah posle vesti. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna.